la mia, d'accordo? Sat je, naš, ima ovaj... Mislim da imaš dovoljno vremena da pokušaš to istražiš ko sve ima satove. To mogu ići do jutra, jel mogu, jel tako? Janč, tvoj taj da počinio sam. Do nove godine. Pa ima, da. Dobro. Dobro. Hoću, ja sam spreman za sve taj zadatak. Uradi to da te niko naravno ne vidi. Hoću. A slušaj ovo što sam teo te pitam. Ako večera slučajno me ne krene, slučajno nešto da me ne krene tamo kod ovih đavola, mogu li računati na neki zajam pa bi ti ja vratio to od ponedjeljka jedan dan? Janiš, kaži. Razmislit ću o tome. Eto, ali slučaj, imam neki dinar, sam dobio od jedne djevojke. Zašto napred misliš da te neće krenuti? A gdje da me krene ono sumanje? Iskoristi tu pozitivnu energiju. Pozitivnu, hoću. Sada. A nije, nego meni vidi, imam sad 2000. Slušaj, 2000, to je 1700. Kupio sam tamo ovim nekim ljudima, postoji kolače i sve. Ima nekih 1700. Da popijem 3 pića. Ono, sipa, ko kapi za uši, razumiješ? Ništa ne može me takne ona 3 pića. Hoću da mi bude fino, razumiješ, večeras. E, sad, hoću da to biti nešto sredi tamo, da mi neko daju ispod ruke. Vidiš da sve radim, razumiješ? Ispod ruke, samo mi metnu dolje, neću ja nikome pričati, razumiješ?